Ajde, slobodno. Snimam. Zaleti ovako napred tamo. Šta učini krvi Ovo je letena i sjubra. Moramo stanite. To je iskašće majke mi zavrame i se povraća. Ne baci peglu. Morio sam se. Što ti idem? Nemoj da me vidiš! Ne, hodi se nam. Neka meni dobro žiti, ako se ne odlaš k sebi da probamo. Mogla smo da me boli. Da se da krenu. Neći mi se vreda! Daj mi se krenu, barem opet. Ajde, ti budu k sebi. Ne, ovo treba svi da uradimo pre nego što krenemo. Da se malo vidimo kako ste. Nemoj da snimaš, da me snimam. Porku snimaš, porku. Beži bre, ne vidi ništa. Čemo ti idemo? Pokušaj silaska Ilde. Zaglavila, Ljami! Zaglavila! Ajde, baki, popni se da vidiš kako lepo. Ne! Nije najbolje. Ajmo jedno na brojanje, ajde ti. Ajmo jedno na brojanje.